Nekada su ovo vreme, na primer, ranu jesen, očevi i majke ispraćali sinove u vojsku uz veliko slavlje za služenje vojnog roka sa oružjem. Danas se dobrovoljcima upućuje javni oglas, ali ni redovno služenje nije otpisana tema. Novi načelnik generalštaba Milan Mojsilović podržava i redovno služenje vojnog roka i u svome tome razgovaramo ovog jutra sa pukovnikom Savom Iriškićem, načelnikom uprave za ljudske resurse Vojske Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Septembar, evo, i prošle nedelje je bila vojnička zakletva. Koliko mladića i devojaka za sada služi vojni rok dobrovoljno? Drago nam je bilo posebno tog petka, prošle nedelje. Zakletva se održala u tri naša centra za obuku u Vojsci Srbije, u Somboru, Leskovcu i Valjevu. Trenutno u Vojsci Srbije ima negde oko 550 mladića i devojaka. Odnos je otprilike negde 70-30% u odnosu još uvek na muškarce. Trenutno imamo u vojsci junsku i septembarsku generaciju. Ovo je bila najmlađa generacija septembra. Njima smo pridodali i kadete Vojne akademije, oficire, kandidate za školu rezervnih oficira, naše studente sa medicinskog fakulteta, srednju stručnu vojnu školu i stvarno je bila jedna lepa, velika svečanost. Veliko interesovanje kad pričamo o dobrovoljcima? Pa znate kako, mi vojnici bi uvek hteli više, uvek bolje, uvek idemo, težimo ka nekom doprinosu da to bude nama neka sigurna baza popune jedinica Vojske Srbije, ali s obzirom na trenutne uslove koji vladaju u Republici Srbije i okruženju, to je otprilike taj neki procenat koji mi pozivamo u četiri uputna roka. Ali koje uslove oni moraju da ispune? Ko može uopšte da bude? Tako je. Znači, mi nismo menjali taj nivo granice, znači sposobnosti ljudi koji treba se bave ovako važnim poslom. Znači, to je takozvani regrutna obaveza, znači prolaze kroz proces regrutacije, to je opšti lekarski sistematski pregled koji se prolazi maltene za svako ozbiljnije zanimanje u Republici. Na to dodajemo psihološko testiranje i jednostavno mora postojati jedan ozbiljan prag za lica koje bi se bavila u budućnosti ovim pozivom. I vi sada kažete, vi u vojsci bi uvek želili da to bude, znamo, bolje, ali i više u smislu ljudstva. Eto, vi vodite sektor za ljudske resurse i pitanje je koliko vi u suštini bi mogli da primite dobrovoljaca i koliko njih da obučite? Naravno, to pitanje mi postavljamo i sebi. Upravo sam pomenuo trenutno da nam je proces selekcije i obuke kroz instruktorski vid osposobljavanja lica kroz ova tri centra za obuku. Znači Sombor, Leskovac, Valjevo. Pokrili smo celu teritoriju Republike Srbije u ta tri segmenta. Znači, dolaskom na ovaj način služenja vojnog roka mi smo se i prestrukturirali da bi mogli da pokrijemo ove brojke, znači po tim uputnim rokama su 600, ali bi mogli i više, naravno, donošenjem odluke, drugačijom organizacijom, postavkama, gde bi smo još eventualno otvorili garnizone da bi se služila vojska i svakako bi mogli da pokrijemo znatno veći broj lica nego do sada. Evo, ja sam pomenula, najvi načelnik generalštaba Milan Mojsilović je rekao da kada je reč o eventualnom vraćanju redovnog služenja vojnog roka, kaže, zna se ko donosi odluku o tome, a lično ipak i to podržava. Naravno, on je u jednom svom intervjuu u Novom magazinu odbrane i rekao, pitate vojnika da li bih želeo ili voleo da obučava vojsku i ostalo. To je znači jedno opšte profesionalno pitanje. Odluka bi se donosila i sigurno se razmatra na najvišem vrhu države i jednostavno treba tu nekoliko bitnih segmenata da se slože, poklope i da se jednostavno donese odluka o vraćanju služenja vojnog roka, rekli ste. Znači, ona u principu nikada nije ni ukinuta. Trenutno je u određenom periodu bila doneta odluka Skupštine Republike Srbije o zamrzavanju služenja vojnog roka i u svakom momentu, znači, analizirajući sve ove aspekte, može da se donese i druga odluka. Analiziraju se svi aspekti, to je veoma ozbiljna stvar i to je logično i dok ne bude doneta uopšte konačna odluka. Da li je najvažnije koliko to košta? Dosta se pričalo o toj tematici. Nije najvažnije. Znači, sigurno to nije najvažnije. Da je segment koji opredeljuje upravo ovo što smo pričali i početak vraćanja i koje bi to brojna veličina bila za početak, da li bi bila po godinama ista, veća ili manja, ali svakako su mnogo bitni aspekti koje trenutno se dešavaju u našoj zemlji, u okruženju. Znači, daje se jedan značaj
našoj toj vojnoj neutralnosti. Period kada je doneto zamrzavanje služenja vojnog imaju svoje aspekte i sagledavanje mesta i uloge Srbije u tom periodu. Sada je naišlo neko drugo vreme i jednostavno ima ozbiljnih elemenata koji trebaju da se uzmu u razmatranje za i protiv da bi se donela tako jedna državna odluka. Ali ono što se u suštini zna jeste da iako bude doneta odluka o vraćanju redovnog vojnog roka, da neće trajati kao što je to nekada bilo. Kako je to u drugim zemljama regulisano? Naravno, vi znate da kod nas trenutno u Republici Srbiji je služenje vojnog roka 6 meseci. Jedan period smo imali odluku predsednika države da skratimo služenje vojnog roka na 3 meseca. Trenutno je ponovo vraćeno na 6 meseci i otprilike sve zemlje u okruženju koje imaju služenje vojnog roka, koje imaju kombinovani vid popune, tu su, baziraju se od 3, 6 do godinu dana. Znači, i to je angažovanje, da li na redovnom služenju vojnog roka ili posle kroz angažovanje aktivne rezerve. To opredeljuje način da li će vam duže biti služenje vojnog roka, pa posle obaveze u rezervi ili obrnuto, tako da ćemo mi također i taj segment sagledati kad budemo donosili odluku da li da bude sada kao 6 meseci ili će biti nešto kraće. I ono što je i poznato je da se i do sada, ali u narednom periodu planira rad na poboljšanju standarda vojske. Šta se do sada promenilo, odnosno šta je u planu? Svakako. Znači, vi znate, mi uvek tako govorimo i kao te sinonime, Vojska Srbije je narod Republike Srbije. Mi smo prošli kroz period tranzicije zajedno sa našom državom, sa našim građanima. Prošli smo kroz jedan period vremena gde je bilo potrebno, kako mi kažemo, vojnički stegnuti kaiš. Sada nailazi bolje vreme, hvala Bogu, privreda Srbija se budi spram toga i naš status i standard. Za godinu dana smo mnogo stvari poboljšali, isto u tom državnom sektoru, znači pored finansijskih uslova, smeštanih kapaciteta, uniformi, kompleta, naoružanja, vojne opreme, jednostavno država je prepoznala potrebu da ima jaku vojsku, opremljenu, osposobljenu i mi se radujemo tome. Sve ove mere koje sad slede su upravo na poboljšanju statusa i standarda. Znači, očekuje nas i do kraja godine i povećanje također tih finansijskih uslova, ali smeštani kapaciteti o kojima smo pričali, uslovi za osposobljavanje, za obuku mladim ljudima, to je poruka da mogu da dođu u profesionalnu vojsku, da brane Srbiju i otadžbinu kao časni pripadnici i sigurno možemo da im se odužimo maltene do penzionerskih dana. Jeste, zato što ih čeka odmah i radno mesto, možemo slobodno da kažemo sve zasigurno. I samo još jedno kratko pitanje, nisam pronašla tu informaciju. Iako bude doneta odluka o vraćanju redovnog vojnog roka, će se odnositi samo na muškarce? Obavezno služenje vojnog roka po zakonu je, znači po našem zakonu o regrutnoj radnoj materijalnoj obavezi se odnosi na muškarce. Ali devojke nećemo isključivati, za njih ostaje dobrovoljno služenje i sigurno ćemo ih rado prihvatati u naše redove. I one se rado i pojavljuju kod vas, odnosno prijavljuju. Hvala vam najlepše što ste bili naš gost. Hvala vam.